određenih godina od kada smo pokazali stvarno jednu možda i najbolju igru do sad, iako to možda rezultatski nije bilo, nije izgledalo tako, ali svakako da je zaista teško igrati ovakve napadačke ekipe i dali smo sve od sada da im pustimo neki određen broj poena. Nažalost nismo uspeli, ali uspeli smo da postignemo još više od njih, što je bitno da pobedimo, tako da sam četiri cele ekipi na pobedi i hvala mi jačima za godinu za došu velikom prvi da nas podrže i nadam se da će dolaziti i dalje. Kako si zadnji napad, ajde zadnji napad, malo onako 12 sekundi posle koša Čeknica, onako sledila i sjajna odbrana, kako tebi sve to izgledalo? Pa dobro, odlučili smo se da branimo taj napad i mislim da je bilo dobro da se to odigrali sjajno, pre svega Kuzma je obavio glavni deo posla, hvala Kuzma. Je li ima bolje građanskog poklona od pobede i pesme na kraju? Pa dobro, na poslovnom planu ne, zahvalio bi se naravno riječima na ružansku pesmu, stvarno nema reći. Koliko si zadovoljan, kako si sačuvao Bogdana? Pa dobro, mogli u svakom slučaju bolje, ali najbitnije je da smo pobedili. Čuo si možda i pesmu što su navijači pevali vezano za tebe i njega? Iskreno nisam. Iskreno. Dobro. Hvala.